Srbija je postigla sporazum sa MMF-om. To je danas prokomentarisao Aleksandar Vučić, predsednik vlade. Naime, on je kazao da je to važan dan za našu zemlju jer je donet ekonomski plan koji će podržati ceo svet i on je napomenuo da je to rezultat nakon godina discipline i neuspeha postizanje sporazuma Srbije i MMF-a. Naš gost je bivši ministar privrede Saša Radulović. Dobrodošli u Hoću da znam. Koji je vaš komentar na postizanje sporazuma sa MMF-om, pošto je to na neki način i vest dana? Pa tek treba da vidimo šta su detalji tog sporazuma. Bitno je za građane i za gledaoce vaše da znaju šta je to što MMF hoće. Odnosno, političari se kod nas uvek sakrivaju iza toga MMF tražio, pa MMF hteo ono, pa MMF hteo ono. To jednostavno tako nije. MMF traži da se smanji deficit. Kaže, deficit vam je prevelik, 2,5 milijarde evra u toku ove godine, to je verovatno najveći deficit u Evropi, to je neodrživo. MMF vodi računa o interesima poverilaca, znači poverioci Srbije očekuju da se dugovi koje Srbija prema njima ima vrate, prema tome vodi računa o finansijama i pokušava da postigne takve dogovore da omogući, odnosno osigura da će Srbija da vrati... Dobro, ali pozitivna ocena, recimo, da je došlo u vreme kada ste vi bili ministar, kako biste komentarisali da se ovo tada desi? Pa, u to vreme smo zaista krenuli sa nekim reformama, napravili plan i on imao punu podršku MMF-a. Ja sada ne ulazim u detalj, zato što je bio kredibilan plan. Ovo ovde je šminkanje fasade i pokušaj da izađemo iz ovoga pogrešnim metodama. Bojim se da te projekcije... Da li rezultat je postignut, potpisanje sporazuma? Rezultat nije sporazum. Rezultat je da se zaista smanji deficit i da pređemo na liniju privrednog rasta. Kako onda, moram da vas pitam, kako ocenjujete onda činjenicu da stižu pozitivne ocene? Prosto čujemo ih u medijima, vidimo i na stranim sajtovima, nije, dakle, prazna priča. Treba zaista čitati detalje. Ako se vratimo na ovu početnu premisu, MMF gleda da se smanji deficit. Vlada je sad napravila neki plan na papiru za koji kaže da će smanjiti deficit. Deo tog plana je, na primer, smanjenje plata i smanjenje penzija, zašto mislim da je pogrešan potez koji će proizvesti suprotan efekat i vidjet ćemo da li je to. Međutim, kad MMF razgovara sa nekredibilnim državama i u ovom slučaju nekredibilnim premijerom, onda ne daje vam da dajete iznijansirane, odnosno dobre predloge koji su malo kompleksni, koji su nama potrebni da bi dobili privredni rast, nego samo traže od vas krešite rashode, pošto to možemo da vidimo i prepoznamo, a praktično ne verujemo vam u tome što radite. Sad ja ovo mogu da vam kažem zato što znam kako interno izgledaju ti razgovori i koji smo put prešli od zaustavljanja reformi u januaru mesecu kad sam podneo ostavku do danas i koliko malo zaista poverenja postoji u svim tim institucijama da će ova vlada i napraviti bilo kakve promjene. A kako komentarišete onda, evo ja sam izvukao ovde, predsednik Saveta stranih investitora pozdravlja mere koje vlada preduzima, pozdravlja reforme. U prethodnih godinu dana 37% preporuka ostvareno, to je rekao gospodin Frederik Uen. Kako komentarišete činjenicu da prosto to je bitna institucija, Savet stranih investitora, koji pozdravlja dosadašnje I tako je bilo sa svim vladama do sada i sa svim merama koje su do sada donošene. Naravno, oni gledaju interese koje imaju, te kompanije gledaju svoje interese, žele da neke od njihovih preporuka prođu i da uđu u politiku vlade i održavaju takve odnose sa vladom. Ono što treba da gledamo je praktično da li se zaista u Srbiji situacija, ekonomska situacija popravlja, da li smo na putu oporavka, da li smo na putu privrednog rasta, rasta zapošljavanja, odgovor... Ovi parametri govore da idemo dobrim putem, to vam kažem, institucije koje su bitne, njihovi predstavnici kažu da... Pa ja vam kažem da ne. Odnosno, znači isti taj savet stranih investitora je davao takve preporuke i vladama pre toga i recimo reforme koje su trebale da prođu u januaru mesecu, one su imale punu podršku. Savet stranih investitora, dakle, nije kredibilna ustanova. Oni su kredibilna ustanova i vode računa o svojim interesima. I ako mogu da pomaknu agendu za malo u određenim pravcima, oni će to uraditi. Oni nisu institucija koja će kritikovati. Bili u medijima, recimo... Za to služi opozicija, a ne saveti stranih investitora. Pričat ćemo kasnije i opoziciji, čemu ona služi u Srbiji i koliko je aktivna, ali moram da se osvrnem na razgovore sa MMF-om. Bilo je izveštaja da prosto postoje i savetnici MMF-a, vi znate takođe to, koji daju savete gde bi šta moglo da se uradi. Vi kažete da oni, njih to ne interesuje.
Njima je glavno da ocene kredibilnost plana koju vlada stavlja na sto. Vlada dobija savete i od fiskalnog saveta, od raznih savetnika iz ministarstva, u vladi. Međutim, vlada je ta koja daje predloge. MMF samo ocenjuje predloge, kaže da li misle da je to dovoljno ili nedovoljno i pregovaraju praktično oko toga štiteći interese kreditora, odnosno poverilaca Srbije. Mi treba da vodimo računa o domaćoj privredi, da pravimo plan za domaću privredu. Plan je donet, ekonomski plan je i deo praktično strategije vlade koja zemlju vodi. Jel imate da mi kažete jedan deo tog plana? Deo plana ne, hoću da vas pitam nešto drugo. Recite mi prosto koliko je kredibilna ta politika u ovom trenutku. Mislim imamo prilike da čujemo pozitivne ocene uglavnom, ali prosto neko vaše viđenje. Mislim da je politika potpuno nekredibilna i daće rezultate kao i sve politike do sada. Podsjetiću od kako je Vučić preuzeo vlast. 4 puta je rađena fiskalna konsolidacija. Siguran sam da se sećate toga. 4 puta do sada, za 2,5 godine, najavljivano, imamo veliki deficit, uvešćemo red, postavit ćemo sistem i onda ćemo i smanjiti deficit i dobit ćemo privredni rast. Šta se desilo? Sve te 4 konsolidacije imaju 2 zajednička elementa. Jedan je podizanje poreza, drugi je smanjenje rashoda. 4 puta do sada. Šta smo dobili? Prvo je Dinkić radio rebalans budžeta za 2012. Promašio na prihodnoj strani za 150 miliona evra. Pa je radio budžet za 2013. Digo poreze, smanjio rashode. Na prihodnoj strani promašili za 1 milijardu evra. Pa je radio rebalans budžeta za 2013. Na prihodnoj strani promašio 300 miliona evra. Pa je Krstić radio budžet za 2014. i promašio ponovo na prihodnoj strani za 360 miliona evra. Ne možete raditi iste stvari i očekivati drugačiji rezultat ako ste racionalan čovek. Ne može se povećanjem poreza i smanjenjem rashoda postići više novca u budžetu. Šta se desi je smanji se potrošnja, tražnja, to dovodi do manje proizvodnje, što za sobom povlači manje poreske prihode. 4 puta do sada. Ni vi ni ja nismo u vlasti, mere su donete, šta da konkretno stvari, šta konkretno treba uraditi, kako biste, vi ste stručnjak za ekonomiju, šta biste vi uradili, prosto koje su... I predsednik pokreta Dosta je bilo, koji učestvuje na izborima, imamo plan. Kao stručnjak nam recite prosto kako treba uraditi. Imao sam plan i kao, dok sam bio ministar, plan od koga Aleksandar Vučić odustao, plan koji je bio u ekspozeu premijera Dačića, koji je pročitan ispred Skupštine. Suština je sledeća. Šta treba uraditi? Naš deficit je 2,5 milijarde evra. On u velikom delu potiče od partijskog kadra naguranog u javni sektor. To potiče još od Tadića i još pre od njega. Sad je SNS praktično nastavio da gura svoje partijske kadrove sa uglavnom kupljenim diplomama, sa koje kakvih univerziteta, na izmišljena administrativna radna mesta u javnom sektoru. I to otprilike, čitav javni sektor nam je preko 700 hiljada ljudi. Mi imamo 15% najmanje viška, to je preko 100 hiljada ljudi. Mi nemamo viška lekara ili viška nastavnika. Jasno, ali ova vlada najavljuje da će biti prosto sankcionisanja... Ova vlada dve i po godine... I u javnom sektoru. Ova vlada dve i po godine to najavljuje, radi nešto suprotno, ajte da pokušam da objasnim. Znači, vi morate da otpustite partijski zaposlen višak, to nas košta 1 milijardu evra godišnje. Praktično otpuštanjem ovih kadrova i prevođenjem na univerzalnu socijalnu pomoć, oni prelaze sa deluks na pomoć koja je dostupna onda svim građanima Srbije. Pitanje je da li možemo da platimo takvu socijalnu pomoć, pa ako uzmemo da je 500 000 socijalno ugroženih porodica sa 1,5 miliona građana od nas 7 miliona, to godišnje košta 1,5 milijardi evra. Danas u budžetu na socijalnu zaštitu trošimo 1,670 miliona evra. Kam gi pare? Znači, mogla bi se plati ova univerzalna socijalna zaštita, umjesto nje imamo zaštitu koja gde novac ide ljudima koji nije potrebna. Tako da, kad uštedimo 1 milijardu na ovom otpuštanju, 300 miliona se potroši na univerzalnu socijalnu zaštitu, ovaj prelaz sa deluksom. Moram da vas prekinem za vaše... Ostaje, pa ajte da završim, pošto ste pitali, jel? Ostaje 700 miliona evra viška koji treba uložiti u smanjenje poreza i doprinosa, uspostavljanje progresivnog poreskog sistema i to je najbolji podsticaj privredi i onda ćemo dobiti privredni rast koji je jedini način izlaska iz krize. Vaše mere, to jest predlozi koje ste imali, pa i mnoge druge su bile okarakterisane kao neodržive u tom trenutku, odnosno da Srbija ne bi mogla da ih podnese. Sećamo se i predloga bivšeg ministra Lazara Krstića. To nije bio predlog, to je bila farsa za izlazak iz vlade. Razlog zašto je Vučić rekao da je ovo neodrživo? Zato što ne može da se oslobodi, znači ne može da preduzme glavni korak.
koraka, to je otpuštanje svoje partijske mašinerije iz javnog sektora, jer time bi demontirao sistem na čijem čelu se nalazi. Pa kad ne možete da uradite ključnu stvar, i to je jedina stvar koja će nas praktično izvesti iz krize, nema drugih poteza koje možemo da preduzmemo. Ne može se sa ovim teretom privreda izaći iz rupe o kojoj se nalazi. Smatrate li da ćete dobiti dovoljnu podršku u nekoj perspektivi prosto Naš plan je da pobjedimo na sledećim parlamentarnim izborima. Ova ekonomska politika se urušava, živimo sve teže, vi možete, postoji veliki medijski mrak na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, recimo ja nisam bio gost ni na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, otkako sam dao ostavku. Znači, vi možete da sakrivate fundamente onoga što se dešava zaista u ekonomiju i da pravite pozorišne predstave i Feketić, kako vreme prolazi, novčanici su sve tanji i ljudi, možete neke ljude varati svo vreme, ali ne možete sve ljude varati svo vreme. Dobro, ali čini mi se u toj situaciji kako su novčanici sve tanji, opozicija tu dobija neku vrstu prednosti. I to se dešava. Kakva nam je opozicija? Gospodin Živković je pozvao opoziciju na ujedinjenje, odnosno na neku vrstu mobilizacije. Hoćete li se odazvati? Ne, sa istrošenim kadrovima neće biti saradnje. Ja da sam mislio da postoji osnov za saradnju, ja bih to već uradio na prethodnim izborima, bilo je dovoljno poziva. DS polako pada, sva opozicija pada, LDP praktično nestaje. Mislimo da će se oko ovoga što mi radimo u stvari okupiti opozicija i da ćemo uspeti da povučemo taj glas koji je potreban na narednim izborima. Nekako se čini da je sa pozicije opozicije lakše govoriti o svim tim stvarima. Bili ste i u vlasti neko vreme. Ja sam bio na poziciji pozicije. Da li je lakše davati, ja se izvinjavam, da li je lakše davati ovakve predloge sa vašeg mesta sada, kada biste bili u vlasti, možda biste drugačije se ponašali, jer ovako ste mogli da napisati. Ja bio u vladi, znači bio u poziciji vlasti i ovaj isti plan o kome govorimo sada je bio na stolu u vladi. Pre nego što sam ušao u vladu, taj plan sam dao Aleksandru Vučiću, to je bio uslov da uđem u vladu, on ga je pročitao i rekao, jeste, to treba da uradimo. Nakon toga sam pisao ekonomski deo ekspozea premijera, to je pročitano pred Skupštinom, bilo zvanična politika vlade. Znači, i otpuštanje partijski zaposlenog viška, uvođenje reda pre svega, i u preduzeću o restrukturiranju, uspostavljanje ove univerzalne socijalne zaštite i smanjenje poreza i doprinosa i uvođenje progresivnog sistema, pa kad zaradite malo, platite mali porez, kad zaradite više, platite veći i time prevodite sivu ekonomiju praktično legalne tokove. Od toga se odustalo zbog jednog jedinog razloga. Godine, gubitaši praktično će biti u mnogo gore poziciji nego sada. Što smete? Pa zato što je to jedna demagoška priča, umjesto da uvedu red, izmišljaju... Ne, ali negde se ovo i slaže, čini mi se, sa nečim što ste vi ranije pričali, da treba prosto, ako ne zarađujete, ne prihodujete, ne možete dobiti novac. Pa to ne može tako. Ako ste zaposlili nekoga, tu postoji ugovor o radu, postoji kolektivni ugovor, postoje prava koje ljudi imaju, ne možete vi da smanjujete, povećavate plate kako vam padne na pamet. Pa jeste, ali ključni problem je sledeći, stalno igramo oko toga. U jednom javnom preduzeću ima 20% partijskih kadrova na izmišljenim radnim mestima. Pa ne treba smanjivati plate i penzije, ne treba praviti ovakve budalaštine tipa neće ljudi dobiti platu ako se pravi gubitak. Uvedi bre red. A red se uvodi tako što ćeš uspostaviti i napraviti sistematizaciju radnih mesta, za svako mesto imati kriterijume koje treba da zadovolje. Da li vam se čini da negde, opet negde, se uvodi neki red, da se nešto menja? Znate kada ćete videti da se uvodi red? Kada partijski kadrovi počnu da napuštaju javni sektor. Šta ćemo dalje sa opozicijom? Prosto čini se da u Srbiji opozicija jeste prilično inertna, prilično neaktivna, neki kažu i da je nemamo. Prosto šta ćemo dalje? Pa ovaj van parlamentarna opozicija postoji, mi predstavljamo tu van parlamentarnu opoziciju, vrlo smo aktivni, stalno smo na terenu, podrška nam raste, mislim da smo već preko cenzusa, na izborima smo osvojili 2,1%, u Nišu 4,8%, na primer, znači podrška raste, radimo konkretne akcije i mislimo da će se oko ovoga što radimo u stvari okupiti, da je to klica nove opozicije, odnosno nekoga ko će, kako očekujemo, pobediti na narednim parlamentarnim izborima. Komentar na vaše kolege iz opozicije druge, prosto za Čedomira Jovanovića je bila neka priča prilično onako neočekivana da može da se desi, on je sam rekao, da uđe u vladu, da bi voleo.
Zaista nemam komentar, svak treba da vodi svoju politiku. Ja mislim da je bilo kakva, kakav rad zajedno sa Aleksandrom Vučićem praktično nemoguće. Čak i unutar SNS-a postoje ozbiljni otpori, pošto ljudi vide da ovo ne funkcioniše. Državu vodi 6 ljudi iz njegovog kabineta, to je uski krug, svi ostali su odvojeni od vlasti. Mi nemamo sistem, imamo jednu diktaturu, odnosno samovolju jednog čoveka, odnosno dve porodice. Hvala puno na gostovanju što ste govorili u emisiji Hoću da znam. Poštovani gledaoci, bio je ovo Saša Radulović, bivši ministar u vladi. Ostanite na kanalu Niške televizije. Doviđenja.